fabrici žičanih proizvoda Team Trade iz Vučija pre nekoliko meseci zaposlilo se 8 radnika. Oni su posao dobili zahvaljujući programu Prva šansa, koji sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje i Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja. Ovaj program podrazumeva zapošljavanje pripravnika u kompanijama koji imaju obavezu plaćanja samo poreza na njihov dohodak, dok im platu i osiguranje plaća država. Mi smo zaposlili 8 pripravnika, od toga su osmorica su sa srednjom stručnom spremom i jedan sa visokom stručnom spremom. Konkretno u tom programu čuli smo iz medija i oberučke smo to prihvatili u smislu dakle, da smo dobili mogu samo da kažem decu, da su kandidati jako mladi, dobili smo sa nekakvim teoretskim i nikakvim praktičnim znanjima. Po profesiju sam mašinski tehničar, održavanje mašina, ali posle srednje škole teško sam mogao da nađem posao. Situacija u zemlji je takva da je stvarno teško da se danas nađe posao. Što se tiče prakse, puno mi znači. Do sada nisam imao konkretan dodir sa strukom koje sam završio, znači mašinski tehničar. U hali se nalaze dosta najsavremenijih mašina na kojima radimo. Zahtevaju dodatnu pažnju. Što se tiče prihoda, nisam imao nikakvih prihoda. Sada je plata redovna i nadam se da će tako da ostane. Šef proizvodnje je rekao da najverovatnije ima šansi da ostanemo, u zavisnosti kako se pokažemo u poslu. Osnovni cilj programa Prva šansa, pored toga što mladima nudi priliku da steknu radno iskustvo, jeste da većina pripravnika ostane da radi u svojim preduzećima i po isteku pripravničkog staža. Pripravnici u fabrici Team Trade imaju ozbiljnu priliku za stalan posao. Oni su odmah znači već prilikom da kažem prvih intervjua i prvih kontakata njima je bilo rečeno da je faktički nova proizvodna linija se stavlja u funkciju i da su oni za sada najozbiljniji kandidati tim pre što će biti u trenutku znači kada se bude o tome odlučivalo, oni će biti potpuno osposobljeni za tu vrstu posla. Samim tim oni imaju i prednost odnosno bilo kog drugog kandidata. Prema programu Prva šansa pripravnici imaju pravo na novčanu nadoknadu u visini od 16, 18 i 20 hiljada dinara u zavisnosti od stepena stručne spreme. Ide im radni staž, imaju zdravstveno osiguranje, a preporuka Nacionalne službe za zapošljavanje je da poslodavci, u skladu sa svojim mogućnostima i ako smatraju da je to potrebno, dodatno novčano nagrade svoje pripravnike.